Ne znam da li Robert sad išta više može i da kaže, ali evo sada će svoju temu održati Robert Paušić, karijera 7/3, ali kako da kažem, najbolji među najboljima će reći nešto što ćemo i mi zajedno sa njim moći da dupliciramo i primenimo. Roberte, izvoli, hvala ti puno što postojiš. Hvala. Hvala lepo. Slušajte, ovo ovde malo pre sam bio ja, ovo nisam ja, ovo sad samo pričam temu. Nismo danas nešto promašili, odnosno iskočili iz tajminga i ja često pokušam to da malo nadomestim i uglavnom mi uspeva. Uglavnom mi uspeva, zato što kod svake teme vi možete nekad malo više da se opustite, a možete nekad malo manje da se opustite, ali mislim da se uvek, ono što sam planirao da kažem za prvobitno 50 minuta, pa sam onda, kad se Milka javila da može da dođe, onda sam svima pomalo skresao pa i sebi na 40 minuta, ja mislim da to mogu da vam prenesem i za 30 minuta, glavne stvari. A s druge strane, mislim da ubedljivo najviše mojih videomaterijala što se tiče SCNET-a stoji na internetu. Tako da ako neko od mene hoće da uči, onda i tekako ima prilike, a ovde ovako kad se vidimo uživo, onda šta ja znam, čisto da upotpuni ono sliku i neki osjećaj kada kasnije budete to preslušavali i učili sa snimaka. I ja sam učio mnogo sa snimaka, da vam odmah kažem. Pre 21 godinu sam počeo da radim multilevel marketing i puno sam učio sa snimaka. Imao sam sreću ili nesreću da moji instruktori, moji mentori tada u ovom poslu, u multilevel marketingu, moji direktni mentori nisu bili nešto mnogo iskusni u ovom poslu, počeli su da ga rade mesec dana pre mene i mesec dana nakon mog početka rada ja sam već znao više o ovom poslu od njih, zato što njih ovaj posao nije toliko privukao koliko mene i vrlo brzo sam već imao i više odslušanih prezentacija i više pročitanih knjiga i više kupljenih i preslušanih kaseta i vrlo brzo sam ja otišao na međunarodni seminar da učim nešto tamo, a njima na pamet to nije palo. Oni iznad mene su negde bili malo dalje u nekom drugom gradu. Mislim da najaktivnija tada iznad mene negde je bila Ljiljaka Smanović, ne znam da li vi to znate, ali ona je tad bila trudna pa je nisam upoznao i nisam imao prilike da radim sa njom. Tako da, e sad oni sve sledeći negde su bili, znate, kada učite kako treba, vi vrlo brzo prevaziđete svoje učitelje, ne zbog toga što su oni jako dobri učitelji, kad govorim sad o multilevel marketingu, nego zato što multilevel marketing je jedan sistem u kome vi možete da učite od drugih ljudi. Znači, možete da učite iz kaseta, sa predavanja, iz knjiga i nije vam ograničenje taj nivo vašeg mentora, nego vi sami birate od kog ćete nivoa i šta ćete da naučite. Tako da nije mi bilo to ograničenje i relativno brzo mi je postao neki san i neka velika želja da me mentoriše Helen i Zoltan iz Subotice, koji je, ne znam, bio asistent na fakultetu ekonomskom iz matematike u Subotici i već je tad bio 5 godina u MLM biznisu, starije je nešto od mene, ne znam nija koliko tačno, ali zaista napravio za tih 5 godina na neotvorenom tržištu jedan veliki rezultat. I to mi je samo ostala neka želja, ostao mi neki san da jednog dana budem kod njega na konsultacijama. Znači, bio mi je san da zaslužim da mesečno jednom kada dođe vreme konsultacija, tad nije bilo Skype-a, Vibera, Facebooka i tako dalje, znači bio mi je nedostižan san da me pozove jednom mesečno kao nekog ključnog potencijalno dobrog saradnika, da napravimo planove, da napravimo konsultacije, a on je imao tad običaj da kaže da kada dođete na konsultacije, ako imate bilo koji problem za koji tražite rešenje, morate da dođete sa 2 već ponuđena rešenja, a da on vidi da li je to ono što vam rešava ili da vam ponudi nešto drugo. Tako da, to su bili neki početci i mislim da vi iz toga možete da profitirate, jer sam i ja naučen time šta je bitno za multilevel marketing tada još, organizovao sistem
Znači, nisam ga ja izmislio, ja sam samo video da taj sistem franšize postoji i da ako hoću da budem uspešan u mrežnom marketingu, ja treba da samo to sprovedem u delo. Znači, tehnički ja manje više sam i znao kako se to sprovodi. Tako da vi svi imate sistem. Čak imate razvijeniji sistem za edukaciju, za usavršavanje nego što je postojao tada pre 21 godinu. Taj MLM, koji sam ja prvi put, recimo moju prvu javnu prezentaciju pred 200 ljudi, sam držao u ovoj sali. Znači evo ovde u ovoj sali. Bio sam se prestravio kad sam čuo svoj glas iz pojačala, iz mikrofona, jer pretpostavljam da znate ili ne znate da vi sebe ne čujete onako kako vas drugi čuju. Znači, kad sam ja sebe čuo preko ozvučenja, onda sam ja prvi put čuo kako mene drugi čuju i nisam prepoznao tog čoveka i ovako malo bilo bučno i malo sam se uplašio od tog efekta i jako mi je žao što tada nije bilo toliko telefona mobilnih sa kamerama ili nekih drugih kamera i što neko nije snimio taj moj prvi nastup ovde. Znači, mnogo mi je žao. Mislim da bi za vas bila fantastična motivacija. Okej. Okay. Mislim da bi se barem 90% vas super motivisalo. Jer sam toliko bio loš, nisam bio katastrofalno loš, mislim, nisu me bez veze stavili tu da držim marketing plan, ali bio sam sretan što sam samo 3-4 gluposti izvalio. Okej. Okay. Ali to su verovatno pripisali ljudi mojoj tremi. Bio sam mokar, znači mokar sam bio dok sam završio. Posle toga su me onako tešeći, govorili su mi kao bio si super, baš za prvi nastup je baš super bilo. E to kad vam neko kaže za prvi nastup je bio super, to znači da ste bili katastrofa. Okay. Uglavnom to su mi rekli i ja sam to muški podneo i nastavio dalje da radim. Okay. Zašto? Zato što za sve postoji prvi put i nije mi bilo prvi put u životu da bi za nešto bude prvi put. Okay. Pa preživao sam i druge situacije i to je tako uvek. Međutim, ono o čemu je Goca pričao, to je taj san, to je taj cilj. Razlog zbog čega sam počeo da radim ultra-level marketing je bio razlog koji me zadržao u poslu. Okay. A tehnika, zapravo i alati koji su bili korišćeni su nešto što koristimo i mi, a jedna od ključnih stvari u toj tehnici, u tom sistemu su međunarodni seminari o čemu ja danas vama treba da pričam. Ali prije što počnem da pričam o tome, želim da vam kažem nešto što se plašim da slučajno ne zaboravim. Pa ja vam kažem sad na početku, pa onda možemo kako hoćemo. Imate sada na raspolaganju knjigu Pismo glava, čije drugo izdanje će se zvati Glava pismo. Ništa posebno, ali zaključili smo, pošto se prevodi sada na mađarski, na ruski i na engleski, da recimo u mađarskom i u engleskom je mnogo nenormalno da se kaže obrnuto. Znači, svuda se kaže glava pismo. Kod nas je nekako sve jedno, čini mi se. Ali u mađarskom i u engleskom onako malo čudno zvuči kad obrnete to. Uvijek se kaže glava ili pismo. Nikad se ne kaže pismo ili glava, nego glava je prva gornja strana kovanice, ili tako, i prvo pričamo o prednjoj strani, pa onda o zadnjoj, ili tako, logično je nekako, ali o tome nismo Nikola i ja razmišljali kad smo odrađivali ovaj naziv za prvo izdanje. I mi smo se još na početku dogovorili da ćemo izdamo zajedno knjigu, drugo izdanje će biti glava pismo, neće biti ovako izmešane moja i Nikolina oblast, nego će sa spreda će se čitati moj deo, a kada okrenete na opačke knjigu, onda ćete čitati Nikolin deo. Ok, znači bit će odvojene ta dva dela. Razlika će biti što će većina ilustracija koje su bile predviđene da budu ilustracije, biti ilustracije. Josip Zgomba je to ilustrovao, čovjek koji je većinu ilustracije radio za knjigu Nikole Čanka. Tako da će samim tim knjiga dobiti jednu malo dodatnu umetničku vrednost, jer zaista lepe ilustracije pravi, i duhovite i pune duha. Jel? To je sledeća stvar i šta je još razlika, pa u principu ništa posebno, da, izvinjam se, ima još jedan mali deo sam dodao o radu preko društvenih mreža, to me jedna koleginica podsjetila da bi bilo dobro u tu osnovnu knjigu da ubacim, to je možda, ne znam, ja 10 rečenica, 15, ništa posebno. Ima jedna oblast koju nisam stigao za prvo izdanje da napišem, a to je nekoliko stranica, 7, 8, 9 primera
uspešnih ljudi iz naših krajeva. I to zaista sam uzeo baš onako neke koje mi prve padu na pamet, ne zato što su sad oni bolji nego neki drugi, nego što za taj osnovni neki prikaz primera uspešnih ljudi iz naših krajeva su mi oni nekako bili zgodni, a neke druge ljude hoću za neke druge primere kasnije da iskoristim. Tako da sam taj deo ubacio, on je bio u planu već na početku. Sve o svemu ništa posebno, ok? Znači, to je sad drugo izdanje knjige Glava pismo koja će da se pojavi. Međutim, na samom početku smo sa Nikolom se dogovorili da ćemo posle toga da izdamo dve nove knjige, da tako kažem, pod knjige. Prva knjiga se zove Glava, znači to je taj moj deo, i ona je zapravo skraćeni deo onog mog dela, znači skraćeno, da odmah da vam kažem, barem 30% je skraćeno materijala koji će se nalaziti u osnovnoj knjizi. I to smo namestili nekako da ta knjiga sada ima 75 stranica. Bitno je bilo da ne bude više od 80. I tu je i literatura, i predgovor, i sadržaj, i naslovna, i sve živo je tu. Znači možda ima, ne znam pojma, efektivno 70 strana teksta. I ta knjiga, namena te knjige je da bude kontakt knjiga. Znači, namena te knjige nije da sad vi to poklonite novom stradalniku, da on iz nje nauči osnove multilevel marketinga, jer nedostaje nešto stvari, znači to da on, kad je već saradnik, on treba da uzme ovu osnovnu knjigu. Ok? Ali ako nije saradnik, i ako kao većina ljudi oko nas ima pogrešne predstave o multilevel marketingu, e onda vam treba ta knjiga da dobije malo više informacija čovek i da razbijete svoje zablude i da ako koristite tu kontakt knjigu, da date nekome pre razgovora, pre nego što im prezentujete poslovnu mogućnost, obezbedit ćete sebi da ne dobijete neke glupe prigovore. Neke glupe prigovore tipa to nije za mene, sad sam čuo jednog čovjeka tu po nekog je došao i kaže nema potrebe da radi multilevel marketinga i kasno je sada. Mislim, čovjek, ne bih rekao da ima 60 godina, da je kasno, mislim, o čemu pričam. U ovom poslu se pravi karijera za 2-3 godine, kako ne možete negde drugde za ceo život da uradite. Znači, nećete dobiti neke prigovore tipa to je sve piramida, to je sve glupost, to je nelegalno, jer u tome ćete pročitati iskraćenu istoriju mrežnog marketinga, jednokratno objašnjenje šta je zapravo multilevel marketing. U toj skraćenoj knjizi su najčešći prigovori od 30-ak koji su objavljeni, odnosno obrađeni u glavnoj knjizi, ovde je 20-ak, nešto ono osnovnih grešaka koje se prave, tamo sam isto nešto malo izbacio, smanjio i tako dalje. U svakom slučaju, znači ta knjiga je skraćena i nekako ta mera čini mi se od 70-ak stranica, mislim da to nije previše, ali pazite, čak i manja, znači ovo je B5 formata, ta skraćena knjiga je A5 formata, što znači malo manjeg formata nego ova. Znači, to je neki materijal zaista koji se može pročitati za sat dva, ili ajde neka bude za dva, ali za sat se može pročitati pola knjige ili za pola sata, 40 minuta, kako ko, koliko brzo čita. Znači, ta knjiga, ako ste dali nekome kao pre kontakta, pre prezentovanja, on će vam obezbediti da manje glupih prigovora imate. A s druge strane, ako niste uspeli nekog da navedete da je pročita, a hoćete da prezentujete poslovnu mogućnost, vi možete da ostavite tu knjigu u infomaterijalu. E sad, ova knjiga, Glava pismo, košta 1650 dinara, stalno neke akcije pravimo, evo sad je još uvijek na akciji 1100 dinara. Ova knjiga, Glava, ona će koštati 4 evra sa PDV-om. Ako kupite 10 ili više komada, dobit ćete za 3 evra komad. Ako kupite 50 komada, dobit ćete za 2,5 evra komad. Ako kupite 100 ili više komada, dobit ćete za 2 evra komad. Jer to već zvuči malo primamljivije. 2 evra komad knjiga. Knjiga koja je mene uključila u posao se zove MLM vodič za saradnike, napisao je Radiša Dobrodolac pre 25 godina, ne znam nija kada, i pre 21 godinu ja sam uzeo tu knjigu, nisam htio da slušam prezentaciju MLM-a, odeo sam je kući, pročitao i odlučio da hoću da radim MLM.
I pošto Radiša, kojeg poznajem, nije dugo revidirao tu knjigu i malo je već demode ta knjiga, ja je već jedno duže vreme ne savjetujem onako od srca kao osnovnu knjigu da je koristi kao kontakt knjigu, a i ona košta negde oko 800 dinara. Znači nije dovoljno jeftina da može da vam, da može da vam služi kao infomaterijal, kao kontakt knjiga i tako dalje. E sad, isto tako ćemo pola knjige napraviti od onog dela profesora Čanka. Znači tamo ćemo iz njegovog dela, iz glavne knjige, da isečemo jedno 30% i da napravimo jednu skraćenu knjigu koja će se zvati Pismo. I ona će isto, po istim uslovima ćete moći da je nabavljate. I onda ćete kome, kako, šta odgovara, tako ćete koristiti te knjige. Kome, kako, šta odgovara. Ili ćete možda na nekome primeniti obe knjige. Pa mu prvo dati jednu, pa onda ako vidite da nije se još prelomio, a razmišlja se, onda pita hoće da pročitaš i drugu, pa možda kaže hoću, možda kaže neću. Ali možda kad kaže, e, pa to je profesor Nikola Čanak, ajde vidimo šta taj profesor Nikola Čanak tu piše. Jel? Tako da mislim da će to biti dobra stvar. I sad pazite, ta knjiga, skraćena, ovaj prvi deo, je dat u štampu i do kraja sledeće nedelje bi trebalo da bude gotovo. I kao što obično biva sa nekim knjigama u najavi, da se za početak neki popust, ok? Tako da vi možete da naručite te knjige po ovim uslovima koje sam vam rekao, po ovim uslovima koje sam vam rekao, ali sa 30% popusta. Naravno, taj popust važi sada i narednih, ne znam, nije još dva radna dana posle toga. Javit ćete se posle toga Nadi, zato što to je ono u predprodaji, a u četvrtak već ako se pojavi knjiga ili najkasnije u petak, onda više nema predprodaje. Okay. Znači, u zavisnosti od toga koja količina je u pitanju, znači ako pojedinačno uzimate, onda je 4 eura, to je negde oko 500 dinara, tako? Tako, negde oko 500 dinara. Jel? I onda od toga imate 30% popusta, kupite 10 komada, to je oko koliko bi tu bilo, znači po 3 eura, 10,30 eura puta 124, ne znam, začunajte, pa 30% jeftinije i tako dalje. Uglavnom, evo to, razmislite koliko hoćete od te knjige, pa naručite, jel, naručite danas kod Nade, naručite tamo po neku trok sreda mailovima i tako dalje. Ok. Dobro, da vidimo sad seminari, pošto koliko mi je sad ostalo od onog što sam obećao, još 10 minuta, ma sasvim dovoljno. Vidite ovako, prva stvar koju sam napisao ovde po pitanju seminara je uvek pitanje ko je onaj ko vam priča o bilo kojoj temi. Ok, ja vam pričam na osnovu 21 godine iskustva, na osnovu toga što sam počeo da radim sa 29 godina ovaj posao, bez ikakvog iskustva u sličnim poslovima, i smatrao sam s razlogom da sam antitalenat za ovakve poslove. I ušao sam u multilevel marketing zato što sam shvatio princip multiplikacije, shvatio sam princip poluge, shvatio sam princip franšize. Odnosno, neko mi je tad rekao da ne moram biti supermen u tome, jer uopšte nisam mislio da sam supermen u tome, da ne moram da imam neko veliko iskustvo, da bi princip poluge i multiplikacija mogli da funkcionišu, moram da koristim sistem. I na svakom predavanju uspešnih ljudi, na svakoj toj kaseti, u svakoj toj knjizi od networkera, ja sam stalno slušao ljude koji kažu: nemojte izmišljati svoj sistem, nemojte lutati po džunglama, nemojte se probijati tamo kroz prašumu, idite utabanim putevima. Neki su to na krajnje duhovit način objašnjavali, neki su ispričali svoje tragikomedije iz života dokazujući to, ali ja sam ipak to prihvatio. A jedna od stvari važna je za sistem, za multiplikaciju, jesu i ovi seminari, a pogotovo jesu međunarodni seminari. Odnosno, ne mora to biti međunarodni, imaćemo sada u martu međunarodni, potpuni, internacionalni za ceo SCNet, a u septembru ćemo imati jedan regionalni, koji će biti verovatno bivša Jugoslavija i, ne znam, ja, Rumunija će nam se priključiti verovatno i Grci, to je to. A tamo imamo, ne znam, ja, Mađarska, Slovačka, Poljska i tako dalje. Znači, imat ćemo dva neka ta seminara, bitni su ti, tako to Erik Vori zove, odredišnim seminarima, odnosno seminarima na koje morate otputovati negde na duže od jednog dana. Jer ovo danas je državni seminar,
poludnevni, gde većina vas je došla od nekud i vraća se večeras nazad, osim nekih ljudi koji moraju skroz do Makedonije ili do Grčke da idu nazad, ali većina ostalih ljudi je došla jutros i večeras ide kući, je li tako? Znači, odredišni seminari su oni seminari gde morate da otputujete, najčešće u petak već budete tamo, pa subota bude seminar, ili nekad već u petak uveče bude seminar, ili neko predavanje, ili žurka, onda u subotu ceo dan seminar, uveče gala večera, koncert, ne znam, nije, light show, žurka, sve nekad bude vatrume, zavisi kako kome je rođena tada i tako dalje. I onda sutra dan bude obično neko predavanje i sutra dan se kreće kući, jer se još malo strati negde na shopping i tako dalje. Uglavnom, ti odredišni seminari, kada vi odete od kuće, kada se odvojite od tih nekih većinom negativnih ljudi oko vas, deluje potpuno drugačije na ljude. Pazite, svako putovanje negde na vikend je lepo. Pa kad imate dobro društvo, onda to bude još bolje. Ono što je dokazano u ovakvim poslovima jeste da društvo za takva putovanja je uvek fenomenalno. Ok, znači društvo je fenomenalno, bude i zabave, i smeha, i muzike, i znanja, i motivacije, i sve ostalo. Znači, to je potpuno drugačije kada odete negde. Tako da, gledajte to ne samo kao mesto gde vi morate biti ako hoćete biti uspešni u multilevel marketingu, gde će vama doneti energiju, nego gledajte to kao jako važnu stvar da prodate drugim ljudima, da vaši ljudi iz vaše mreže u što većem broju budu tamo, jer znajte, od toga zavisi stabilnost vašeg posla, od toga zavisi da li će se neki ljudi onako zakucati u toj odluci da kažu hoću da budem uspešan u ovom poslu i mogu da budem uspešan i tako dalje. Kako god gledate, ali da znate da je izuzetno važno. Erik Vori je takođe u svojoj knjizi pričao o tome kako je sve važne odluke u svojoj karijeri mrežnog marketinga doneo na nekim tim odredišnim seminarima. Odluku da u jednom momentu prestanete da budete negativni, da date otkaz na poslu, da ne znam ja, da prestanete da odlažete stvari, da se pokrenete, ne znam ja, da mršavite, da učite, da promenite neku svoju osobinu, karakteru i tako dalje, koju uočite u datom momentu da vas koči i vuče nazad u poslu. I te stvari se donose na seminarima. Većina odluka se donose na seminarima. Mnoge odluke sam ja doneo ovde, možda prve neke odluke vezane za multilevel marketing sam doneo ovde na javnim prezentacijama, ne na seminarima, na javnim prezentacijama gde 40 minuta neko pričao i pola sata neko držao neku temu, posle toga ja doneo neke odluke. Jer sam video ovde mnogo ljudi i svidilo mi se što oni pričaju i kako razmišljaju i kažem hoću ja to. I onda veći seminar, veći seminar, veći seminar, i ta odluka u meni je bila uvek jača, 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 iako je oko mene bilo sve ludo. Znači, bombardovanje, hiperinflacija, haos, znači haos na sve strane, i sa firmom, i sa promenom firme, i tako dalje. U svakom slučaju, donećete neke stvari, učit ćete neke stvari, okružit ćete se gomilom ljudi koja je pozitivna. Pazite, svakom čoveku je potrebno određeno priznanje i određeno odobravanje i okoline. Ono što treba da znate, pogotovo oni koji su sad novi u multilevel marketingu, kad uđete u multilevel marketing, vi morate da prihvatite da ćete deo vašeg društvenog statusa izgubiti. Vi morate da prihvatite da neki od ljudi koje ste do sada poznavali će vas malo s visine gledati, malo sažaljivo, i pitaće vas da li ste vi toliko naivni, da li vi spadate u one sektaše i one ljude koji nasedaju na takve stvari. Morate da prihvatite to. To je jednostavno tako. To je bilo i pre 21 godinu tako. Mnogi kažu, ja danas internet, pa pišu, pa ovo, pa ono, po internetu. Pa slušajte, ranije nisu pisali, nego su malo više pričali. Što je bilo još i gore. I onda se još gore stvari, još gore neistine su se širile nego danas. Okay? Tako da treba da znate da kada ste okruženi sa time, konstantno, svakog dana, što više radite ovaj posao, što aktivnije radite, vi ste sve češće da imate poglede s visine i podozrenje.
I to više vam treba da povremeno se okružite ljudima koji ne gledaju tako druge ljude. Naprotiv, kada budete videli kako poštuju one ljude koji izađu ovde i postavljaju neke uslove, vi ćete vam reći, ma ja to hoću, ma baš me briga za neku komšinicu Micu, koja sad meni tu nešto popreko me pogledala i koja ništa u veliku životu nije napravila i bavi se čampras divanom non stop i tako dalje. Znači, pazite ovako, treba da naučite da ne bude prodaja seminara samo informisanje ljudi o tome da imamo međunarodni seminar tad i tad, košta toliko i toliko. Naučite da prodajete seminar. Naučite da ljudima opišete zašto je to važno, šta će oni dobiti sa tim seminarom. Znači, 3 dana na Balatonu, u hotelu, ne znam sa koliko, 4 zvezdice, koliko ima, spa centar, bazen, jedan od poznatijih, pa jeste na granici kada se pitaju gde idete na Tihanj, ma o, super, gde idemo za Rumuniju, gde idete na Sinaju, o, lepo ćete svi tamo provesti. Znači, postoje neka mesta koje su malo poznatija, e, tako je, kao sad idete u Crnu Goru, idete u Herceg Novi, idete u Opatiju, ili idete, razumete, u Dubrovnik. Znači, kad kažete neke gradove, onda ti gradovi nešto nekome znače, jel? U svakom slučaju, Tihanj je jedan od takvih mesta. Mađarska je poznata kao turistička država, imaju dobru hranu, dobra vina, dobar provod, svašta nešto, tako da može biti to jako lepo i ne samo to, nego treba se pripremite da kad nekom sada prodajete seminar, da mu kažete šta će tamo biti, koji su biti predavači, koje učenja, koje koristi ili nešto, makar deo onog što sam ja danas vama ispričao o tome. Ono što je bitno da na vreme krenete da promovišete i pravite spiskove. To pravljenje spiskova je nevjerovatna stvar, ili dnevno izveštavanje ili nešto. To su sve stvari koje neko možda doživljava kao neku obavezu. Ali to su samo tehnike. Ovaj posao je neobavezan. Po definiciji vi ovde ništa ne morate. Po definiciji je ovo slobodna stvar da čak ne možemo ni da vas kontrolišemo šta ćete raditi. Vi ovde stvarno, kad kažemo nemate šefa, nemate šefa. Vi ste stvarno sami sebi šefovi. Ali pravda vam kažem, meni gori šef od sebe ne treba. Ok, znači ne, ja moram se suzdržavam da od drugih ne tražim ono što od sebe tražim. Znači, jeste, ja sam samom sebi šef. I nekad sam strožiji, znači i više radim nego kad sam imao nekog drugog šefa. Ali znam da radim zbog sebe, zbog svojih snova, zbog svoje porodice, zbog ljudi koje poštujem, volim i vodim i kojima sam nešto nekad rekao. I to mi pričinjava zadovoljstvo i to smatram kao obavezu. I za mene ne postoji pitanje da li ću biti tu ili neću biti tu. Jer eto, možda neki od vas znaju kroz šta smo sve prošli za sve ovo vreme trajanja SCNET-a. I ne može nas niko oterati od ove ideje. Mene ne može, ne znam, možda nekog od vas može. Neko je i bio i otišao i vratio se i svašta nešto može da se desi, ali mene ne može, jer kad vam kažem da je ovo apsolutno najveća ideja što postoji, jeste. Sad samo od nas zavisi šta ćemo s njom uraditi i šta ćemo na svetskom nivou s tim uraditi, jer uopšte nije pitanje da će neko nešto napraviti dobro sa ovom idejom i veliko. Samo pitanje mi, vi ovde, svako od vas, koliko će da unutar tog svega da doprinos. I naravno samim tim i sebi i onim ljudima kojima je on rekao da će biti tu i da će napraviti posao. I da je to dobra stvar. Ok, znači, vaša efikasnost u toj prodaji seminara zavisi isključivo od toga koliko vi vidite važnost toga. Zato krenite, pravite te spiskove što pre. Kupite karte što pre. Neka to bude nešto što svakog dana pomislite, to treba da radim danas, to treba da promovišem. Važno je, važno je, važno je. Samo od toga, evo ja mislim da recimo u promovisanju seminara u ovoj našoj grupi najefikasniji je Ljilja Krsmanović. Znate zbog čega? Zato što ubedljivo najveću važnost pridaje tom seminaru. Njoj ne treba 2 puta da kažem. Ili ja ne znam da sam ikada prvo ja spomenuo na jutarnjem webu slanje spiskova pre nego što su već počeli dolaziti spiskovi za seminar od Ljilje. Znači, ne čeka sada da ja spomenem svakog meseca, ej, ljudi, ajmo da šaljemo spiskove.
Ne, nego ona zna da treba ranije i počne da šalje spiskove i ja par dana kasnije se sedim, ej, Ljilja počela da šalje spiskove, daj da kažem i ostalima na webu. Okej, okay. Znači, slušajte, verovatno zbog toga ona održava i povećava svoj udeo u prometu i aktivnostima strukture. Seminari, se, shvatite, ne može vaš kvalitet predavanja, učenja i ne znam nija čega da napravi presudan uticaj na rezultate vaše grupe. Sistem može da napravi. Vi kao deo sistema možete da napravite veći uticaj, veći proboj, isključivo većim korišćenjem sistema, ne ističući sebe. A sebe treba da menjate, učite zato da prestanete da smetate samom sebi. I već sam malo koji minut probio, ali imam još par važnih stvari da vam kažem, a o tome će vam profesor Nikola Čanak danas pričati kako da zaustavite sebe kao glavnog kočničara. Jer verujte mi, evo za 21 godinu rada, reći ću vam da jeste vi sami sebi najveći neprijatelji. Dobro, znači treba da znate, i to ono što sam ja shvatio tada, jeste da od broja vaših ljudi na seminarima zavisi vaš posao. Tada sam pre 21 godinu slušao nekim životima, odnosno životnim znacima mreže, broj novih uključenja, promet, broj ljudi koji slušaju redovno kasete, čitaju knjige, dolaze na javne prezentacije, dolaze na državne seminare, dolaze na međunarodne seminare i tako dalje. Znači, to su životni znaci mreže i stalno su govorili, nema veze koliki ti je promet, bitni su ti ovi životni znaci. Ako su ti životni znaci bolji nego što ti je promet, nemoj da brineš, promet će ti porasti. Ako su ti životni znaci lošiji nego što ti je promet, nemoj da brineš, pašće ti promet. Ok, znači to je bilo veza i pazite, za 21 godinu kao racionalista, ja sam racionalista, kolerik, melankolik, matematičar, statistika mi je bila jedna od omiljenih oblasti matematike, ću da vam kažem da to što su rekli životni znaci, utjecaj životnih znaka na ljude, na 100 ljudi, na 100 situacija, odnosno ne znam nija permutacije, kombinacije, ne znam koliko stotina mogućnosti ljudi koji se mogu isprepesti, i utjecaj životnih znaka na to je neverovatan. I ja od onda, od pre 20 godina, najmanje 20 godina, ja pratim životne znake i znam da ako su dobri, da ja imam budućnost, ako nisu, džabe mi što možda sam izradio trenutno dovoljno para. Na seminarima se također rade promocije dostignuća. Sad ste ovdje imali promocije, ne znam, bilo je pitanje šta je sa starim promocijama koji nisu bili prošli put u Novom Sadu, pa sad neko ne možemo, žao nam je, ne možemo da prozovemo sve njih, zato što prošli put 28. januara u Novom Sadu je bilo, ja nemam pojma, 100 i nešto promocije, nisi mogao pročitati, razumete? Ali dobro, ispeglali smo sa zajedničkom slikom sada da ti ljudi budu promovisani ovde. Ali treba da znate da u Tihanju će također biti izlaženje na binu, okay, i bit će zajedničke fotografije, i to je s jedne strane vama jako velika motivacija da budete tamo, da vas vaši saradnici vide ako ste ih poveli tamo, ako niste da se slikate pa da pokazujete budućim vašim saradnicima, s jedne strane, i s druge strane, zbog tih promocija, gledajući neke druge ljude, vi ćete negde naći neku identifikaciju. Ključna stvar za svakog od vas jeste koliko ćete raditi sutra, preko sutra, u narednih mjesec, dva, tri. Ključna stvar za svakog od vas. U redu? Znači, to zavisi od toga da li vi možete sebe da vidite na tom mjestu, da ste vi uspješni, zarađujete više i tako dalje. Jedna od stvari koja sa time možda da se postigne jeste kada nađete tu identifikaciju na bini. Kada vi vidite nekoga sa kim možete se identifikujete, da ste makar isto kao i on, ili možda i bolji, sposobniji, mlađi, lepši, višlji, niži, mršaviji, deblji, nemam pojma od njega, i kažete ja to mogu, ako može on, mogu i ja. Šta god da je, vi morate pronaći taj moment kod sebe koji će vam reći mogu, stvarno mogu, i sutra radim i zovem, i nema veze što me odbijaju, nema veze što još ne znam, nema veze što mi nekad nije prijatno, ali imam taj cilj i znam da mogu.
Ne znam još kako, ne znam još šta ću sve imati na putu ka tome, ali znam da mogu. I test toga da li se to desilo što treba da se desi kod vas, jeste da li ćete sutra da napravite veliki broj razgovora, da li ćete da uključujete ljude. Od tog vašeg osjećanja zavisi vaša efikasnost. I to je ta razlika. I vi ćete obaviti 100 razgovora s nekim ljudima, ja ću obaviti 100 razgovora s nekim ljudima. Pre 21 godinu sam ja obavio 100 razgovora s nekim ljudima. Razlika u efikasnosti je bilo u tome šta osjećamo. Ja sam tada znao da ja mogu uz MLM da napravim uspeh. Ja sam znao da je to brže nego sa drugim načinima. Ja sam znao da nemam način da postanem slobodan drugačiji nego MLM. Ja sam to osjećao, znao i moji razgovori su bili ne tehnički bolji od vaših, ali su nešto drugo zračili i vi morate pronaći u sebi to. Morate pronaći u sebi to, jer ako ne pronađete, onda zapravo tapkate u mestu i ja bih volio da ostanete makar toliko dugo sa nama dok se jednog dana to ne desi u vama. Jer nije bitno da se to desi posle godinu, dve, tri ili pet. Onog momenta kad se to desi i krenete da radite, za godinu dana vi ste pozicija 7, pogotovo sa novim sistemom. Hvala na pažnji. Hvala puno. Možemo mi to, jel tako? Hvala Robertu.